Radost posta. A ti, kada postiš, namaži glavu svoju i lice svoje umi. Ne budite natmurenih lica kad postite. Post je radost. Žalopojke, očaj, brojanje dana, ideja da ko posti dušu gosti, a muči telo, nije ispravna. Post je projekat čitave čovekove ličnosti. Nije nasilje duše nad telom, duhovnog nad telesnim. U danima posta i u svim danima hrana je blagoslovena. Vrsta hrane nije uslovljena tako da sada je nešto zabranjeno, ne sve to, nego sve je blagosloveno. Post nije dijeta. Post nije onako mučenje radi samoisticanja, nego je blagoslovena upotreba tvorevine. Veliki časni post koji ulazimo sa radošću je dobra prilika da promislimo svoju veru pred praznik nad praznicima. I zato imamo na bogosluženjima velikog i časnog posta čitanje starozavetnih tekstova, novozavetnih, evanđelskih tekstova, poslanica i počinje sve od stvaranja sveta preko Adama i Eve i njihovog propusta i promašaja, prvorodnog greha, Kainovog bratoubistva, Avelje žrtve, Noeve lađe, Vavilonske kule, pravednog Jova, proroka i svega ostaloga, sa osnovnom porukom da svako treba da pobedi u sebi zlo tog mislenog faraona. I upravo u danima posta mi mnogo bolje razumemo i poruke teških starozavetnih tema, događaja, osvajanja obećane zemlje. Svemu dajemo jedan dublji alegorijski smisao. Osvajanje obećane zemlje, to nije oduzimanje od nekoga nečega, života, teritorije ili ne znam čega. To je u stvari ulaženje u radost budućeg veka. Zato i ta slika gde teku med i mleko, med kao simbol sladosti, mleko kao simbol čistote, beline, to je ta radost večnog života. E upravo tu radost treba probuditi u sebi, a čini mi se da mi hrišćani ponekad zaboravimo na večni život i nekako sve svedemo na ono traženje minimalno, taj molitveni minimalizam. Daj Bože da ide sve po redu, mnogo zdravlja, mnogo para, zdrava deca, zdrav porod i tako dalje, sve to se to podrazumeva. Ali gde vidimo sebe za 100 godina? Gde su oni koji su živeli 100 godina pre nas? Kako verujemo, kako doživljamo večnost? E to je sada ono o čemu treba misliti. I ne samo da bismo pobegli od ovozemaljske stvarnosti u nekakve fantazije, iluzije, nego da bismo osmislili i da bismo bolje postupali. Ne u strahu od kazne, od večnih muka. Ne u tom strahu, nego u ljubavi prema živoj zajednici sa Hristom i večnosti kao daru ljubavi Božije. Nije čovekovom umu lako da sve to pojmi. Ono što oko ne vide, uho ne čuju, sve za čovekove ne dođe, kaže apostol Pavle opisujući večni život. Kako mi to razumemo? Imamo li vremena da razmišljamo o tome? Ili odustajemo odmah plašeći se onoga što prethodi tome? Taj strah od umiranja, sećanje na smrt, sećanje na večni život. E upravo to je to saraspinjanje
sa Hristom i sa vaskrsavanje sa Hristom. Svakoga dana se raspinjemo, umiremo sa Hristom i vaskrsavamo. To je ta radost vere, to je ta radost života. To je taj smisao, najdublji smisao posta. I onda ćemo razumeti one reči Hristove da zlo ne ulazi na usta, da hrana nije zla. U dane posta, masna hrana, nedozvoljena hrana, ne možemo tako tretirati. Ne jedemo tu hranu ne zato što je ona zla, zato ne ulazi zlo na usta, nego iz srca čovjekovog izlaze zle pomisli. E u tom smislu, Hristos nije rekao ne morate postiti. Jer mnogi ljudi koji se izgovaraju neće postiti, kada zlo ne ulazi na usta. Pa nije to smisao. Smisao je, nije dovoljno samo telesno postiti. Moramo čitati svojim bićem. Trebalo bi, ne ide ovdje reč moramo, trebalo bi čitati svojim bićem da sebe preobražavamo. Da tu radost vere neprestano projavljujemo i osjećamo. Ne možemo ju projavljivati ako je ne osjećamo. Ako ne vidimo sebe sa Bogom u večnosti, nego ne možemo dalje da doguramo od groba. Ne možemo nikako da se oslobodimo od tih okova, od kolevke pa do groba i ne možemo dalje. Prosto verujemo, ali ne možemo da izađemo dalje iz tih okvira, iz tih okova. E, pokušajmo. Ako nismo svih ovih godina uspeli, pokušajmo sad. Onda ćemo vidjeti svu lepotu vere. Onda ćemo vidjeti sav smisao, sve dubine postojanja i života. I onda ćemo vidjeti da ne treba ni da mrzimo, ni da se plašimo oni koji su pokušali da budu gospodari tuđih života i postali žalosne sluge smrti u naše vreme, pre našeg vremena i svih tih događaja. Prosto bit ćemo optimisti i tako ćemo onda ubediti ljude oko nas da budu bolji. Ali kako ih ubediti ako mi nismo dobri? Razmišljajmo o tome. I onda će biti blagosloveni dani našeg posta. I naš post će biti blagosloven i mi ćemo biti uspešni.